emisija koja je okupila Takija Marinkovića, Stanio Dobrović i Sito Ahmić je obećavala je puno drame, ali niko nije mogao ni da sluti do kojih razmera sve može doći. U okviru specijalne emisije Elite, voditeljka Dušica Jakovljević je ugostila Radomira Marinkovića, Takije, Staniju Dobrović. Međutim, ogromno iznenađenje tek usledilo. Sita Ahmić uključila se direktno preko poziva. Nakon uključenja Sita Ahmić, prilikom čega se Sita sukobila sa Stanijom Dobrović, voditeljka je prekinula emisiju, obratila se osobi koja je poslala poruku, o pitanju je Asmin Durčić. Asmin mi je poslao poruku, završi to da ja ne bih završila, ovde mafijanje nema, ovde samo ja mafijam jer mi je to posao, rekla je Dušica. Dušica izvini u moje, u njegovo ime, ja znam da njega boli jer ja ovo moram da trpim zbog njega, on je toga svestan, rekla je Stanija.